Ну я бы никого не могу взять, не могу стоять на ночь. Опять мне падает лапта, ловишь бы не кстати пусть. Я один на кого-то. Убрать сам жеден. Но пази бога, ты не отворен. Али вручина ових дан. Па ко сад зове? Е, чове. E, brate, brzo dođi kući, majci treba neka rosa voda za gibanicu. Ajde, dođi da ti da joj kupiš, daću ti par. Ajde, požuri, je. Evo idem, evo idem. Ajde, čao. Ajde, čao. Daću ovu flašicu rose Ćaletu i majci, a sa onim parama ću da kupim svoje najomiljenije piće, ultra piće. U brate, ostavili smo flašicu vodu i biciklu tamo. Ćale će mi dati 100 dinara i dobit će besplatne piće. O, pa te si pretino sad, ajde 100 gok. E, 100 dinara. Rosa košta tamo kod one mazge 60 dinara. Da mi vratiš kursu 40 dinara, aj požuri, tk. U, brate, sad će da uzmem onu vodu. Ovo će da uzmem. Ej, cijelo, evo vodu. Što si tako brzo dosta, čovječ? Pa bilo sam po Čuprije, tamo bila pod tim. To košta 50? Da. Super, gde je ovaj kursu? Hvala, dobro si vodu kupio jer sam ti ja ovaj rekao rosu da kupuješ i to ovo kao prirodno, ako uvek gledaj ovaj list zeleni kao prirodno i to je to. Ajde idi se samo igre na terenu, ja ovde nešto kod bašte moram da završim, ajde čao. E sad idem da kupim ulicu dalje. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. You'll never have the sacred stone. Oh, this you crazy mother... Sad idem kući, baš sam bio jak.